10 ljudi, evo nas ponovo na kanalu Filip Ivanović, ljudi moj. Dobio sam krova na mom novom akauntu, bukvalno sam ga dobio, da sam nožio bio 4-5 dana, dobio sam ga ljudi i već mi je pada 6. Znači, koliko je brutalan krov, jedan najjačih definitivno, bar po meni krovera, najjačih definitivno. Zato da vam pokažem ljudi kakav je ovaj. Zove se Filip, TDVC, plus i VC, pošto od mog prijatelja i moj zajednički nalog, ali ja sam sad od prilike boostao 400, ali tek sad brat mi je dao nalog, tako da ono, možemo odmah da krenemo. Mislim, nije tek sad mi dao mi on pre 7-8 dana, a tek sad sam, nisam tek sad nego pre 6 dana, tako baš kad mi dao akaunt sam dobio krova. Tako da idemo odmah da ga testiramo, igrat ćemo duo, zato da ne bi izgubili, znate, nema glupana. Znači ljudi, ja sam i dalje u šoku. Da li mogu da vam što se desilo? Legendary duo, može, evo ga Marko KC, evo ga može. Ovdje je Edgar koji mrtvo je izdao da se ne znam šta je pokušao. Ovdje ćemo mi da uzmemo blok, da lagano. Nisam znao da Crow otrov skida se 10 damage ljudi. Ako niste znali pre, Crow otrov je skidao mnogo manje. Gotovi kolt, sigurno da otrova nije ono. A ne znam kako otrov daje udarca, to je frka meni. A što ne znam, kontakte. Opet ćemo mi tu dosta damage dobivamo. Kabina punje je odlično. Gdje je onaj kolt? Planiram kolt da ga rešim. To je to kolt je mrtav. Sad. Tamo je mi jedna. Zajban je tu i samo. Nešto nito sada mogu da mi deski. Evo. Idemo da vjerovatno gotova, ali evo sad je. To je to umre od otrova. To je šeliko debeli, tako da mrtve. Uzmemo kivove, čekamo da se malo regeneriramo. To je Spike. Wow, ima najgledam pizza, to nema. Vidi. Što je mene, bro? Da sam ja najjač. Ovih dvoje ću da samo da ih ovako ezna. Što je to, ovaj gotovo vjerojatno od otrova. Mrtve. 1000 damage-a, what the fuck. Sam sam da se donio, Spike mislim, lagano smo rank 16 sa Crovom, idemo, boostamo. Znači, bukvalno, jedan dan idemo se boostamo, ide oko 400 kofara, bukvalno za jedan dan. Sad ćemo da krenemo u battle, krenuo sam u battle, please da bude neki dobar, pa može. Ladno 3 kutine, ovo nisam nikad i da se bukvalno, na spawnu odmah 3 boksa. Prepustimo to Edgaru da sluši, zato što on ima splash. Damage ja to nemam. Mislim, kao da imam, ali nemam kontakte. Ovdje sigurno nema niko. Ništa. Htio sam da kažem da je ova Shelly debil. Ali nije debil, Likuša nam je pomogla. Beg Edgare, ona ima za tebe moć, super. Sad si gotov, si gotov. Na tebi... si umre lepo. Pa što si na vranu, vrana je dobra. Možda bude gotov. Ne znam se. Kako sam prepostavio. Tu je buff. To je to, otvorio sam. I sada je fakat gotov. Evo su zadnji likovi. Buffa 6. Brate mi. Ono je buff je prejak. What the fuck? I ko to sam? Nema se. Tu je bul, onako gotov. Znam da je tu neći, sigurno da. Dobro, imam li danas kluba, nema nikakve šanse, mada... Gledaj, kaži me, gotov je poizona. Znači poizona, samo tren. Evo, vraćamo se odmah. Da, to je Crow, znači Grover. Idemo u još jedan battle, ajmo do 2400 lagano. Ljudi, ja idealno mogu da verujem da ovako dobro igram Brawl Stars. Sve sam očekivao da ovako dobro igra sa Crowa. Ali okej, znači 10 reda sam pobedu i Shelly level 10 ljubav hoće da bude ez. Cheater. Ljudi, ovaj kad se zove cheater, on sigurno nije cheater nego već pro igrač. Tako da, što nek ne puca, brate. On nije cheater ni pro, on ti je noob.
Gledajte, lik ne puca. I ovaj... O, dobro, i ne morate da pucate, ali ćete zumbrati oboje. Koliko je jedan Cuba? Please, da ima bar 4200 HP. What the fuck, koliko HP ima krug. Mislim, to ne znam. Znači ti, ne može ti, brate, prošlu rundu, tačnije ljudima, nisam imao se sa Kolta, verovao sam li imao 12 fabric Cuba, ja sam imao 2, zato što mi je krug bio level 1, izgleda nisam mogao ništa tu da napravim. Ijo! Zato si umro, Byrona, jedini ti mater, mrtvu, pičku, da daš. Ajde, sad igramo nešto drugo, naprimjer, neću neki drugi stručaj, igramo heist, hotspot tako, ne znam koja tamo. Evo, ja mislim da su oni buševi kod nas, jeste. To je ovu mapu, ne volim baš toliko, ali za Crow je super, zato što kad uđete ovdje vidite imate tačno nešto bukvalno, tačnije riječi. Bukvalno možete stići da vasite. I ova mapa je super za Crow, zato što ima mnogo prostora da begate, a Crow znači da mnogo je brzo i jedno za to možete da ga stignete. Temako naravno nemate maksa, imate maksa, lagano stižete Crowa, ali nemate maksa, predajte se, bukvalno se predajte. Još ako su vam ti neki glupi, znači ništa ne rade, već AFK, bukvalno se predajte. Meni su ti neki AFK, ja odmah predajem. Znači odmah predajem u startu, ne želim bukvalno da se mučim. Ne znam, možda vi nećete da predate, ali ja predajem. Sad se vjerojatno pita što nisi iskočio, nisam se, evo, čuvam ultu. Zato što, evo gledaj, majmunče, mislim pingvinče, okej, no hate. Please no hate, gotovo je kontara, samo još jedan ostrofi. Idemo skočiti, sad, pa kako sam lepo dio da ih napravim. To ide, kako lepo smo ovu rad, bukvalno prelepo. Evo ga ovdje je pingvin Bajtorin. Ne znam šta radi na pingvin, ali je mnogo odnupra, to je pingvin. Bacam ovdje, ok. Aj, znao sam da si tu. Bukvalno sam znao. Čitam ti misli Riko. Govno. Riko smrad. Ne treba meni ulta kad je srušio, brate, okrivno. Poviste se. What the fuck? Underdog. Ja sam nažalost igram. Ljudi, please ostavite like zašto sam dobio Crowa, znači ja sam i dalje u šoku. Ja sam u šoku. Odličan je Crow, stvarno zaista nemam reći za Crowa. Najjači legendary, jednostavno je najjači. Recite ljudima šta hoćete, ali možda čak neko krenu da me hejta, zato što kažem da je Crow najbolji, ali evo opet kažem no hate. Zato što ljudi, vi ne znate koliko sam ja želeo da imam ovu vranu. Znači ova vrana je pre dobra zato što ulta njena koliko skida. Mislim daj se nešto. Znači vidjeli koliko dane za 5000. 5000 se ja ne znam ništa. Ali onova ulta ne skida ništa, ali vi Leon ništa prejak. Mnogo damage dobiva, zašto je mnogo. Tako, uzete kugu, evo mi moj pin. To je to, Crow na 17 jedna. Opet underdog, plus 24 trofeja. GG. Još jedan win, 24 trofeja. Mnogo je lako da dižete Crowa, zato što je jak. Da nije jak. Ljudi, znate koji kombo? Ko se šteka tamo gore, Spike čuva, zato što Spike ima mnogo malo HP-a, pa ima i Crow, ali pošto je Crow brz, njemu lagano da se brani. Ima još ovaj otrov, tako da. I još ima super ultu, Spike nema toliko da brata, ne znam, meni se ne sviđa Spike-a, ulta je ta najgora ulta, realno. Mislim, nije najgora od Legendary, jeste najgora, ali ovako je dobro, što je sad. Nije toliko loša, ali je loša. Inače, ako niste znali kolek, jednostavno ne može da ubiješ sada Crowa, zato što ona je premali bol da ne bila. I ubio sam je, vidite za tada ulti. Iskoristio, tako da smo mi dosta ovdje da ne bude napravimo. Pošto vi kao trener naravno nećete to vidi. A? Molim? Možete da mi napiše kako smo mi ovdje izgubili? Napišite u komentare zbog koga smo izgubili. To je nemoguće.
Ko je napravio toliki deal damage? Ljudi, sad će da se jako nervira. Imaju brljivog Byrona. A znate kakav je counter Byron Crow? Bolje da vam ne pričam. Znači, Byron je najveći counter bukvalno Crow. I oni kako se trove. Znači, zato Crow ima malo kako. I ako ga Byron dovati sa 3 hita, Crow, znači startuje mrtav. I još ova nita pita. Znači, mnogo će se nervirati ovo. Onda možda neće, sad ću da vidim. Ako bude dobro izbjegavao napade, onda neće. Dobro, Byrona može. Zato što ne bila splash kontra. A da bi bila splash, ne bi mogli da tako. Mislim da ima debeli range. Nije sad debel, nego sirop. Evo ga ovdje. Tako sam rekao, Byron. Ne, koji damage. Bili smo... Nismo žili Crowa, nego ovdje smo svojili. Ne znam koliko para, please blokka. 50 piše po sirotinju. Bukvalno, ja bih još igrao, znači... No dobra, imam još jednu rundu, to je to. Srećan sam izvan Crowa, znači... Ne znam, meni najbolji, znači definitivno najbolji leđi od svih kojih sam ih imao. Mislim, imam sad Leona i Spike'a, da se ne lažemo. I naravno, slabi su, mislim da su slabi, nego ne volim ono sam. Igram sa njih, sa Leona sam voleo, ljudi moji Leona ima na 25 rank, tako da ono. Ne znam što pokušao da se skočio, a mrtav je. Mi ovdje možda gademo kulu, ne kulu, ne znam kako se ti zove. Ono za paru pare, to je to. Kako me, brat, ubio. Inače ljudi, Crow voli ovaj pin kao toksičnost, zato je Crow mnogo toksičan. On je, pa piše Toxic Assassin, zato što se bavi otrovima. I zbog toga je toksičan, gotovo je ovaj. Kako lep stan. Nije to ne Byron. Tačnije Byron. Byron tiče iz mene Edgar. Edgar mnogo velik damage stila, ali su mi nerfali ult. Sad mu se mnogo jednostavno sporio ulta, što je mnogo loše. Ja obožavam Edgara. To mi je omiljen epik. Tako da ono, evo sad će ovaj Edgar skočiti kod nas. Ali jednostavno nema nikakve šanse da će ga napraviti Bog za sad. Skočit ću novo koliko. Ne, 1000 damage-a. Na power level 6, molim. Ok. Evo ga. Mrtav si, kokoško mala, smrdljiva. Pucamo. Opa, tu je El Primo, tako da ne znam ljudi moji da li ćemo moći da radimo sestru. Vjerovatno ćemo moći. Zato što ovaj Byron je rekao što ja vidim. Mi ćemo skočiti. Tako. I evo kad vidite pravimo deal damage. Vjerovatno je gotova kula. Znači nema ništa od nje. 400 HP-a. Ljudi moji 100 HP-a. Ja ovo, ba Riko će tu sa ultra šta. Ajde Riko konju jedan. Upali samo ulti gotovo. Hoćeš ti ili? Ajde. Dakle, evo, toksično moj pin, znači, i to što se tiče epizod nas da svi glasno još da ste urkite like, subscribe, a to vidimo veliki post. Volim vas sve. Ćao.